Nije više plavuša, pobednica zadruge, Kija Kockra promenjila imidž nakon odmora u Hrvatskoj i fanove odmah obavestila fotografijom. Kija je naime promenjila boju kose da je sada znatno tamnija, a ranije imala sve svetliju kosu. Kija više nije plava, već je sada tamno smeđa, što je dobro pristaje uz preplanuli ten koji je dobila na odmoru u Hrvatskoj, gde je boravila desetak dana. Ona je sa svojim pratiocima na Instagramu podelila kadrovi na kojima je promenjala imidž, a sudeći po reakcijama Kristina, boja kose je pun pogodak. A u ženo, tebi sve dobro stoji, ma uvek prelepa. Da li vam se dopada Kijina nova boja kose, u nastavku pogledajte kako izgleda.